Blöde. Ich stecke das aber nicht. Und den gucke ich auch, die Pugle. Ja. Alles nur Pallen, die ich da bestehe. Hallo, Pallen, wo ist das? Ha? Ach, steh mal auf live, wo ist das? Steh mal auf live. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvi live. Malo ćemo igramo VTF. Još se nije ni stigo obaveštenje, jebote. Tek je sad. Nije bre. Ana, laj smo. Jebote, nije ti stiglo obaveštenje. Evo ga. Sam ja glup. Koliko ljudi, koliko srca? Nula ljudi. A šta je ovo? Šta je ovo? Šta je ovo? Čuti. Čuti. Evo ga. Šta je? Kažu ti koliko ima ljudi, koliko ima komentara, koliko ima lajkova. Vidi 2 minuta strava. Andi igramo. Da jedno lik! Oj, je dobro. Vidim da li mogu ja rastati live-ovim? Hajde. Pa da li je on na moj kanal? A što ćemo sad upaliti na moj? Ne li gasiš? Ne znam. Ugasit ću. Ne. Slajbuj ti igre igrit, sama igrit. Solo. I da počnemo. Slajbuj. Sveći da je tim svoj klik. Uđu na YouTube. Kajem na kajem na kajem na kajem na kajem na Idem na drugi, ja ću. Ja sam na drugi kanal, gdje volim stvari. A? Na drugi sam novi kanal, telefon na ovaj, gdje samo kršim stvari. Svrno? Slomiš sto, slomiš telefon. Na ovom ja sam danas s tim. Da. Gdje je to? E, to ga tu! Već. I jao, ljudi, nastradat ću ja. Tako igram s tom ljom, lijepo li. Skoči, ne, nisam stigla skoči. I jao, je. Hajde, molim te da dođe neko na live, molim vas, ko vole vas, molim, evo. Ko Boga vas molim da dođete već. Live traje 4 minuta, nikog nema. Čuti! Pitam te nešto. Ne. Kako ne radi? Znam. Kako ne radi? Ne znam. Pitaj tato. I jao ljudi, vidite da skačemo. Moj telefon nije normalno, majke. Ne znam da li da skačem. Piše... Pišite u komentarima da li da skačem sad ili da li, da ne, da ne. Znam što niko ne gleda da ti na mom live-u. Skači ona.
Neće se pati. Ovdje li vaš likova ima? Tata, dođi vam. Znači, na kući da skračim, da skočim na kuću, ako mogu da upadnem u ruku. Dika da se ukrenem. Vratiš tu neće, dragi molite. Ne. Lik. Ne. A ne, umreću, gotovo sam. Umrla sam, ma nije fair, stvarno nije fair. Da. Nima budi da čuti. Jao ljudi, što niko neće da dođe? Da, sad, dobro. Mama se gorila cijelo kućište i sad ćemo otvoriti. Neću palu. No. Nije fair. Niko neće da dođe na ovom live-u. Aj, mama, iznenađenje za vas na kraju ovog videa. Da. Igrat ćemo duo bolje, zato što vam sad mi igrali su ove videošte. Ajde, idemo. Čakamo. I čakamo. I... Šta? Odoj! To su ključi internet brzo. Ajde, više učite se, bok se mazu. Unu. Što je palo? A to što je uzmeo produžni kabel. Ajde, više uključi se. Tata. Tata. Molim. Gledaj moj live. Vole me leđe. Ja. Ajde, uključi se. Pa da legajte da spavate. Ajde. I gdje ćemo sada da skače? Ljudi, laj smo. Gdje ćemo da skačemo? Ja ne moram da gledam. Ču živam. Dobro, ovo je grešo. To ne vidjela tako da. I to sam brzno klika. Ćao liče. Sama lik, ne znam kako se rođe kada probužim. Kako moja lepke, li vas imamo? Ugasit ću live. Sajnice. Gdje ćemo ono skoči? Može nam ono samo skradu. Nemo da si ukrao. Ah! Stop! To je to, na ivicu smo sada. Lik, imamo 15 slika ispod nas. Ne!
Nu prima. Lic! Mai să scriem. Lasu! Să faci copyright. Ia unde ies în stradă. Delic! Yeah, I'm